Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je profesor dr. Velimir Abramović, naš dragi gost. Poštovanje, profesore, i dobro nam došli. Dragi Aleksandre, hvala na slobodnu televiziju uvek. Do pobede! Tako je, tako je. Hvala vam na lepim rečima i poverenju koje nam ukazujete sve ove godine. A ove godine šta znače za nas? Šta se dešava, profesore? Evo, videli smo da su došli smo do tačke kada iz Evropske unije najviši, da kažemo, najviši činovnik dolazi direktno u Beogradu, traži da se prizna Kosovo. To niko do sad nije u Beogradu rekao. Pa, Kosovo je priznato. To je nešto što narod, da kažem, nije obavešten. Evo ovako, Kosovo je priznato i to je pokriveno čak referendumom narodnim. 16. januara 2022. bio je referendum na dan ubistva Olivera Ivanovića, namerno je zakazan, jeli, na taj datum, i tada je skinut cenzus sa referenduma, navodno su bili u pitanju neki amandmani za pravosuđe. Niko više to nije pomenuo za ovih godinu dana, niti se pravosuđe izmenilo, koliko ja znam. Naprotiv, još više je pod šapom izvršne vlasti, direktno se naređuje sudijama i tužiocima šta je u interesu vladajuće strukture. I onda je posle toga, Dačić je bio predsednik Skupštine, onda je posle toga to ratifikovano. Te promene Ustava. Pitanje je bilo, ako se sećate, da li ste za promenu Ustava? Nikakvu promenu. A priča je bila da je za pravosuđe, ali to nije pisalo uopšte na onom listiću. Da li ste za promenu Ustava? Narod, koliko god njih da je izašlo referendum je važio, rekao je, pa jesmo za promenu Ustava, mi smo uvek za promenu, računajući da je to nada u svakom čoveku da će biti promena na bolje. Kad kažete promenu, aha, hoćemo. Međutim, posle toga je to ratifikovano u Skupštini, pre raspuštanja Skupštine i pre izbora, i tada je Ana Brnabić otišla u u Brisel i konvertirala priznanje Kosova. To je konvertirano, znači nije akt, to tek treba da se aktivira. Zato posle toga Vučić više ništa nije potpisio, nema šta više da potpisuje. Glavna stvar je potpisan, jer on i ne može po Ustavu da potpisuje, nego to mora da radi predsednik ili predsednica vlade, sad kako se ona već izjašnjava, koji je rod. Eto to. Tako da, pričati o tome da treba da se prizna Kosovo, i to, ja ne znam, to je završena stvar. Jer vidite, ne bi Scholz-Macronov plan, prvo on je pisan u Beogradu, nije on pisan ni kod Scholza, ni kod Macrona. Oni su to videli posle, kad su im dali već gotov ovaj plan. I onda je taj plan objavljen. Ali ga je pre nego što je bio objavljen dobio, recimo, Boris Tadić. Dobio je taj plan, međutim, on ništa nije reagovao na to kao još jedan papir i tako da. Tako da mi ovde imamo jednu izdajničku elitu, ne samo političku, to je čak i manje bitno koliko je bitno da imamo intelektualnu i crkvenu i izdajničku elitu i takođe elitu koja zove se elita, ali da li je predstavljaju službe. Pazi, mi imamo 6.500 ljudi u BiH, 2.500 ljudi u vojno-obaveštajnoj agenciji i oko 2.000 ljudi u vojno-bezbednostnoj agenciji. Oko 2.000, znači 2.500, znači 12.000 ljudi mi imamo čistih parazita koji rade za sebe i za strane službe i ne štite ni Ustav, niti ovaj nesretni narod koji ih plaća tako što se zaduži kreditima u inostranstvu, pa onda to ceo narod vraća, a mi tako to plaćamo, te službe nesretne. Tako da srpski narod je izdan, ali izdan je do srži. No, nema tu dalje. Dalje izdaja valjda nije ni moguća, nema šta. Pa se, ako vi nemate međunarodno garantovane granice, kao na primjer, evo, Dačić je ministar inostranih poslova, evo, bela hartija, evo, olovka, nacrtaj mi, ministre, državu. Gde su te granice
tvog ministarstva inostranih poslova koje ti zastupaš, pa ne može, crta na prokletijama u Preševu. Znači, sve laž. Kompletno je sve dim laž, a u stvari realno se ide na to da se narod sa ove teritorije, srpski narod, raseli, da se sačeka još 50 godina, možda i kraće, da jedan deo prosto iščezne, jer matematika pokazuje da je 100.000 ljudi manje. Znači, 40-45.000 je razlika natalitet-mortalitet, i ovo drugo su odseljeni, i vi u stvari za 40-50 godina nećete imati srpski narod na ovoj teritoriji u većini. Za to vreme se neće priznati Kosovo, navodno. Navodno se neće priznati Kosovo, recimo, i šta se onda dešava? Vi nemate granice međunarodno garantovane, jer ako Francuska, Engleska, ne znam, Amerika priznaju Kosovo u ovim granicama, automatski ne priznaju Srbiju u tim istim granicama. Prema tome može svako da uzme svoj deo, recimo Mađarska da uzme, Vojvodinu malo i Hrvatska da uzme, ovamo Novi Pazar, to može da uzmu Bošnjaci, tako dalje, tako dalje. I ostaće ovde Beograd na vodi kao jedan splav za bavljački, za agente, za ovaj 24-časovni noćni život. I to je to. Ja mislim da Srbija iščezava sa karte Balkana. Eto, prosto matematika pokazuje. Ovo govorim potpuno hladne glave, jer kao Crnogorac meni je važno da smo mi našu državu spasli, ali Srbi kako hoće. Evo, sad će da uslede brojni komentari nakon ovo što ste rekli, da ste Crnogorac, kao evo sada menja izjašnjenje i tako dalje. Čekajte, šta sam? Otac mi je rođen na Cetinju, majka u Pljevljima. Ostalo mi glavni srpski patrijarh Varnava, koji je moj deda stric, isto rođen u Pljevljima. Sve su to Crnogorci. Gde je Milošević, Vasojević? Pa nema ovde. Gde su Srbija, pravo vam kažem, osim ovog nesretnog Vučića, koji je ono notorni izdajnik svega i svačega, ja za druge Srbe ne znam. Ana Brnabić, Srpkinja, pa da, kako ne. Evo, sad će biti taj popis, ako ga opet ne odlože u Crnoj Gori, šta će tu da se pojavi kao rezultat? Pa vidite, to je rekao još Stalin, da glasanje dobije oni koji broje glasove, a ne oni koji glasaju. Znači, mora da se pripremi popis tako da većina naroda u Crnoj Gori se izjasni kao Crnogorci, zato da im ostane država. Pa ne, mislim, oni imaju problem u stvari sa Srbima, što Srbi hoće da derogiraju Crnu Goru, a Srbija nije međunarodno priznata država i u stvari nema snagu ni sebe da održi, a kamoli da prisvaja još Republiku Srpsku i Crnu Goru. Ovde sve laž, hoću da kažem, postoji ta srpska mitologija srednjovekovnog tipa koja je ubitačna zapravo za savremenu politiku, jer nas potpuno diskonektuje sa svetom. Ali potpuno, ne samo sa zapadom, nego posebno sa istokom. Pa je li evo ovaj, kako se zove ovaj nesretnik, što je kao, mislim, smenili ga Rusi, zamolili Amerikanca da ga smeni ovaj... Jeste na Vulina. Vulin, da, Vulin. E sad šta, je li on bio kod Lavrova? Je li on Lavrovu rekao u oči da je dovoljan jedan ludak za rat, misleći na Putina? A dozvolite, šta mi radimo? A da li misli na Putina ili na Bajdena? Pa na Bajdena ne može, Bajden ne zna, on nije čovek koji je odgovoran po svim psihijatrijskim nalazima, on je čovek koji tu samo figurira. Jer pazite, to posebno američki predsednički sistem je potpuno srušen. Pazi, imate jednog predsednika koji je pred zatvorom, Trumpa, drugog koji je izlapeo, koji trenutno igra ulogu predsednika, i treći je crnac, Obama, koji se meša. Znači, ceo predsednički sistem vi ste u stvari obezvredili. A šta mislite o tome što se Kennedy kandiduje, ali kao vanstranačka ličnost? Da li on ruši njihov taj dvopartijski sistem? On kao vanstranački, najbolje mu je da ostane vanstranački i da ga ne ubiju. To mu je dobra pozicija, može da kritikuje. To je tako kao da je neki profesor negde na univerzitetu, pa ima svoje mišljenje. Nema stranku, nema mehanizam koji dolazi na vlast, nema ništa. Jer, vidite, 1999. godine ja sam gledao na holandskoj televiziji, znači lično sam to svedočio, sastanak u Kelnu, Jeljcin, zatim Clinton, onda je bio Tony Blair, bio je ovaj Trudeau, sedao je desno od Jeljcina, kanadski. Koji otac ili ovaj sadašnji? 99.
99. Mislim, njegov otac je umro 2000-te. Znači, ja mislim da je još to bio... Da, ovaj stari. Sad moram i likove da uporedim, ali sećam se imena. I sad, ovako, Jelcin je navodno bio, ne znam, bolestan, paj pas, ovo ono, prepio se votke, srce otkazalo, oni mu presadili Rockefellerovo srce, šta je već bilo, nema veze, uglavnom došao je na taj sastanak. I sad ovaj Trudeau ga pita, sve se snima, to je interesantno. I ovaj, pita ga Trudeau, kako ste vi sa zdravljem? A onda Jelcin uzme Trudeau ruku i ovako, du, i baci je na sto, tresne o sto Trudeau, a dobro je, super ste vi sa zdravljem. E sad krenu razgovori i ovaj Blair kreće, kaže, mi moramo, kaže, ovog Miloševića skloniti itd., a kaže Jelcin, ne može još, kaže, još koji mesec. Kaže, ja čuo svojim ušima, ne može, kaže, još koji mesec. Onda ovaj, kako se zove, Clinton se smeje, ništa ne reaguje na to, i u jednom trenutku Jelcin se sagne i uzme jednu torbu veliku, ovako kožnu torbu, i tresne na sto, otvara kožnu torbu i vadi ovako neki debeli svežen hartije dosije, stavlja na sto, vraća torbu dole i gura taj svežen hartije prema Clintonu i kaže, ovo su materijali KGB-a o Johnu Kennedyju. Tim rečima, Clinton zgranut, uzima ono, ne zna šta s tim da radi, prilazi neki sekretar, uzima ono. E, posle dva meseca, nije, mislim, duže bilo, John Kennedy, a to je sin predsednika ubijenog Johna Kennedyja, pada u avionskoj nesreći, jer taj, znate šta, on je bio prvo politikolog, završio je političke nauke, da li na Harvardu, sad ne znam tačno, i kao takav imao je podršku određenih krugova, znači duboke države, što se zovu finansijeri, milijaderi, on je imao podršku da krene u predsedničku kampanju i osnovao je časopis politikološki koji je vrlo bio ugledan, slao se direktno na ime. Znači, on je izrazio neku želju u stvari da učestvuje u političkom životu, a to ne može. E, zato kažem, za ovoga, ako ostane van stranački, to je sin Boba Kennedyja, brata, ako on ostane van stranački, sačuvat će glavu. Ali ja gledajući njega, gledajući njegov izraz lice i to, mislim da on nema tu harizmu koja je neophodna. Vidi, kad se ide u neku kampanju, onda taj koji je u kampanji za predsjednika, on mora da laže narod da je sve u redu i da će biti još bolje kada on dođe, a ima nekih stvari samo da se isprave. I kao takav on mora da ima lice samouvereno, mora, dakle, nekritički da govori. Narod ne voli kad neko kritikuje. Ma kakvi? Narod voli kad ga lažeš, kad mu ti kažeš, slušajte, ja kad dođem, plate 2000 evra, evo ovo što radi Vučić u kampanji, to narod voli. A ne voli kad ti izađeš, pa onda ne valja saobraćaj, pa ne znam, krade se, pa nema to, niko ne voli da sluša, prijatelj. Tako da, hoću da kažem da ovo nema nikakve šanse, jeli da možda bude kandidat, ali lažni protiv kandidat republikanaca, jer evo koga GRU, odnosno Ruska vojna obaveštajna služba, evo to pitajte Proroković, koga spremaju za predsednika Amerike? Kinez? Pa, ko je predsednik Britanije? Indus. Je li to BRICS? Pa kako nije? Znači, Britansko carstvo ušlo u BRICS, nisu i rekli. E pa sad mora da se pojača BRICS i s Amerikom. Tako da, kineskog porekla, ko što je bio nekad reditelj Sempe Kimpo, to američki Kinez, njega će da istaknu. Možda bi bio Bruce Lee da je živ. E, da je Bruce Lee, onda bi išla Amerika visoko, ovako će da ide dole, znaš, ko mi. Čekaj, Vučić je otišao u Kinu i tamo je potpisao likvidaciju srpske privrede. Pazi, da bez ikakvih carina oni uvoze poljoprivredne proizvode, industrijske proizvode, tekstil. Pa ko može Kinezima da konkuriše u ceni i u kvalitetu? Pa niko. Pa prema tome, tako da mi možemo sad da zatvaramo privredna vrata. Mi smo u stvari izgubili državu u više faza do duše, ali sad se to već vidi. Ostaje samo ova lažna opozicija u stvari koja je deo, plaćeni deo vlasti i eto to. Mada sad za izbore Rusi spremaju da uzmu Beograd. Jer ovi zeleno, kako zovu, zeleno-levi, kao i Đilas, to su sve ruski agenti. Kako da vam inače... A za nisu oni bliži zapadu? Evo, naš narod
koji, na primjer, oni koji kritički gledaju na njih, da. Oni kažu, pa ovi rade za Amerikance, za Engleze, za Zapad, oni hoće da nas uvedu u Evropsku uniju i tako dalje. A ovi drugi, ne znam, Dveri, Zavetnici i tako dalje, oni rade, ovi njih optužuju, vi radite za Ruse, hoćete da nas sklonite iz Evrope i tako dalje. Hoćete da nam vratite Kosovo. To Dveri tvrde da će da vrate kad izađu ruski tenkovi na Dunav. To su te bajke, mislim, strašno. Pazi, a Putin sklonio ruske trupe sa aerodroma. Lično on došao na aerodrom u Prištinu 2003. Mislim, i pokupio vojsku. I sad naši očekuju neka čuda. Pa vidite kako, u politici, u politiku, odnosno, ne treba da se meša niko ko nije u stanju da ne trepćući laže direktno gledajući u kameru. To je osnovni uslov. I uvek morate da pričate ono suprotno, to su ovi koji rade na javnoj sceni. Ovi koji rade tajno, to su druga pravila, ali ovi na javnoj sceni, ako su američki, oni normalno moraju da hvale Rusiju, a ako su ruski, oni moraju da hvale Zapad i da se bore za zapadne vrednosti, pri čemu onaj dubinski mehanizam koji treba zaista da podrži ostvarenje te priče ne funkcioniše za njih, nego protiv njih. Tako da oni uvek ostaju ta fina na površini, ta fina medijska protivteža, u suštini nikad ne dođu do prave vlasti. Evo recimo primer je Milošević. Milošević je došao kao američki bankar i predstavnik srpskog lobija iz Amerike. Svi su zaboravili da on komunista, da mu je žena komunista, da su oni svi na kraju krajeva završili u Rusiji, sve sa Veljkom Kadijevićem, svi zajedno u Rusiji. I u stvari on je bio komunistički agent koji je došao iz Amerike da prevari srpski narod i da ga sruši. Ono što kaže Ljubiša Ristić, to je tačno, a to je da su Rusi razbili Jugoslaviju. To je zaista tačno. Iz JNA, ruski generali, recimo Tuđman, pa šta je Tuđman je bio vojna služba ruska, a Mesić je bio civilna, KGB. Znači ti glavni Hrvati koji su razbili su bili, ne, nisu oni bili američki. Kakvi? Čak Tuđman na kraju jadan išao je da se leči u bolnicu u Ameriku, pa su mu indukovali rak. On je, inače, 6 meseci, to ljudi, mislim, previđaju, Tuđman je 6 meseci u svim medijima hrvatskim vodio antiameričku kampanju. Pa posle, kad je on umro, onda su mu sklonili i sina, koji je bio šef obaveštajne službe, sve su to sklonili, a on je bio sahrana Tuđmanova sa belim džipovima. Zašto s belim džipovima? Svi ganz beli džipovi. Pa zato što je to vatikansko odelenje ruske službe. Međutim, kad pogledamo srpsku situaciju, mi sada, prvo, mi nemamo nikakvih srpskih službi. Mi nemamo ni Akademiju nauka, ni crkvu, ništa nije više srpsko. Apsolutno. Pa šta radi ovaj Porfiri u Argentini? Odakle je papa? Iz Argentine. Evo, njemu ljubi ruku, ljubi. Mislim, kakva je to srpska crkva? Izvinite, molim vas. I tako dalje. To sve kad se, eno ga vidim sad, šeruju po mrežama, šeruju njega sa Pavelićevim bezbednjakom, čovekom koji je obezbeđivao Pavelić i njegovim sinom koji je jezuita. Ima slika, sad neka se demantuje, nije do sad demantovano ništa. Tako da hoću da kažem da srpski narod kompletno izdan. Zašto? Jer mi nismo nikad imali ezoteriju. Mi nikad nismo imali, recimo imali smo Crnu ruku koja je lažna politička ezoterija, koja je radila protiv srpske. U stvari, zašto smenjivati Obrenovića nesretne kad su oni, ako nisu 100% srpski, ali jedno 80% može se reći da su Obrenovići ipak težili nekakvoj nezavisnosti srpskoj i tome da se učini nešto za Srbe u njihovoj državi. Sada, međutim, imamo kompletno strani uticaj i u ovom trenutku se planira podela, brate, Srbije na 5 okupacijonih zona, nakon upada vojske na Kosovo. Kaže, čiji je Radojičić? Pa Radojičić je vojnik NATO pakta, čiji bi bio? Pa nema govora. I oni su organizovali, NATO organizovali, Vučić to nije znao. Vučić je bio vrlo iznenađen kad je došao iz posle njegovog revolucionarnog govora, koji mu isto tako namešten da se odvoji u stvari i od Rusa i od Amerike, i onda kad si odvojeni od Rusije, od Amerike, ti si plen i Rusa i Amerike. I to se u stvari sada nama ovde dešava. To vidite po Vulinu. Ali, pošto ste pomenuli ovo... I čemu je Vulin engleski? On nije ni američki, ni ruski. Izvinite. A čekajte, vi ste rekli da ovi rade za Rusiju, ovi koji su, ajde kažemo,
proevropski. I kako onda, šta znači izjava, evo to bilo pre skoro godinu dana, to je bio, da kažemo, skoro politički zemljotres kada je Nebojša Zelenović izjavio da je Srbiji potrebna ratna mornarica. Šta to znači? Pa to znači da je on CIA agent koji se izmotava sa srpskim narodom, eto, to znači. Kakva ratna mornarica, gde? Na Savi i Dunavu, mislim, upost. Nego, pa to, mi nemamo naših, pa pogledajte vi recimo sad, a uzmite sastav opozicije, tu se zna tačno ko za koju službu radi, tu nema niko ko radi za Srbiju, ma nema jedan čovek. O tome je cela priča. Ovi, da kažem, zeleni to, Rusi sad hoće da uzmu Beograd i oni će 17. decembra dobiti Beograd, a ovi će da ostanu na republičkom nivou. A ko će biti u Beogradu udruženi ovi proevropski i, ajde da kažemo, ovi drugi koji su... Pa ovi će im pomoći. A vidi, šta znači proevropski? Je li Engleska u Brixu, znači još je kraljica sirota bila živa, posle su je sredili s 4 vakcina. Ne, a to slon ne može da izdrži, a ne žena od 90 godina. Booster, kaže, još se mrda, booster, daj, ako Boga, znaš. I onda stavili Indusa za predsjednika vlade. Nije što je predsjednik vlade Engleske, nego što je on šef konzervativne stranke. Pa kako se jadni Englez osjeća gledajući to? Pričao sam s jednom, vratit ću se na ovo, nego pričao sam s jednim engleskim agentom, našim čovekom iz Oxforda, vrlo jedan fini tip, koji kaže, znate, on je u penziji, radio zemlji šef, i kaže, ja pričam sa prijateljima, oni se nađu u pubu, piju Guinness tamo, i kaže, mi ne znamo više ko donosi odluke u Britaniji. Ko je ovo sve sproveo, kaže, ovo poslednje vreme, jer pazi, predsjednik škotske vlade Hamza Jusuf, gradonačelnik Londona, musliman iz Pakistana, Khan. Čekaj, šta se tu deša? E, ali, dok je bila kraljica, oni izbace iz Evrope BRICS, jeli Britaniju. I ruski tenkovi uđu u Evropu lepo, kreću dobro preko Ukrajine. I onda ukinu gas, to je savršeno što, pazi, Biden objavljuje da će Severni tok da ukinu i onda ga stvarno ukinu. Pa če, ko to radi da objavljuje? Znači, on abolira Ruse. Abolira Ruse. Jer u stvari, kome ide u račun da se ukine Severni tok? Pa Rusima. Zašto? Pa zato da spuste Nemačku na zemlju. Nema više jeftinog gasa, industrija, financije, sve. Ćutite. Pa vidite da iz Nemačke, koja je imala u 19. veku i najveću muziku, mislim, Mozarta i Beethoven, i najveću fiziku, i književnost, i klasičnu nemačku filozofiju, neuporedivu sa bilo kojom drugom, osim sa antičkom filozofijom grčkom, niko iz Nemačke u ovoj krizi, u ratu, Evropa je praktično u ratu, znači, nijedan reditelj, nijedan književnik, nijedan filozof, nijedan sociolog nema a da kaže. Nego ide ovaj Scholz koji možda bude predsjednik neke opštine, mislim. Isto su prvaci sada sveta u košarci i to je to. Pa to može, to daju i nama. Evo, Đoković može da pobeđe, ne, to je u redu. A i to je pitanje, znaš, recimo Monika Seles, kad je ona bila glavna u tenisu, onda... Dobila je nož u leđa, i to bukvalno. Zato što se poistovetila sa Jugoslavijom koju su rušili. E sad, Novak i Srbija, to se već razišlo, to je jasno. Zato što on nije podržao Vučića, ovaj režim sad pobegao je u stvari. Pobegao je... A Jokić u NBA ligi? Jokić, to ne znam šta, to je nešto novo, to je valjda Amerika. To je američka struja. Međutim, Srbi vole te nezavisne hajduke, znaš, ili bar da izgleda kao hajduk koji je pobegao zakonu, pošto Srbi ne veruju svojoj državi, onda neko ko izbegava ovde zakon, on u tom nacionalnom miljeu i nacionalnim snovima, on predstavlja nezavisnog čoveka. E, Novak je imao tu i još uvek ima, zbog antivakserskog stava, on još uvek ima taj ovaj oreol, ali vidjet ćemo dalje kako će to sve da se razvija. Da, a sad, evo, pošto imamo tu situaciju ovde kod nas, pred izbore, udružuju se stranke, skupljaju se potpisi, gleda se ko će s kim da bude, nema nekih velikih afera sada isplivava. Nema odjedno, pa osim ovog Margetića koji laje iz Zagreba, on baš zavija da će on da objavi da ovo, da ono, a inače prešao u pravoslavlje. To je jedna interesantna stvar.
Po mom mišljenju, on je engleski agent koji je prešao da radi za Ruse. To je to prelazak u pravoslavlje. Znači, to je rusko odelenje engleske i onda ga prebacuju na rusko. E sad, to može biti nezgodno za vlast, jer mislim, da li on ima papire ili nema, će mu ih dati. Daj mu papire kada to treba. I suviše je glasan, to se ne radi unapred ako baš nema nikakvu argumentaciju ili ako nema neko uverenje ili intuiciju da ta njegova linija rušenja Vučića i ove vlasti ima neku podršku tajnu. Tako da mislim da ja ne bih rekao da je to potpuno bez veze što on radi. Jer, pazi, u Hrvatskoj imaš Plenkovića koji je ruski agent i imaš Milanovića koji je engleski agent. I tu je sad stalno ta klackalica. E sad, ovaj je bio kod Milanovića, ali izgleda da je prešao kod Plenkovića. Znaš kada? Jer, pazi, agent iz Londona, on gde mora, znači ako je engleski, gde on mora da radi? Pa u Moskvi mora da radi ili negde u nekoj od tih zemalja. Neće da radi u Londonu. Tako isto i ovaj ruski. Prema tome, ako je, pošto Rusi imaju jače ljude od Margetića u Hrvatskoj, on tamo nije potreban. Ali u Srbiji, ovde je jako dobar kao stranac, između ostalog i zato što iste narodnosti kao predsednica vlade srpske. A, tu je sad finesa, tako da to radi podsvesno. Vidjet ćemo šta će biti. Ja lično mislim da će NATO da organizuje još jedan upad vojska ovog puta mnogo jači nego što je bio sa ovim nesretnim Radojičićem i da će posle toga da bude reakcija zvanične okupacije Srbije, jer Srbija bi imala šansu kad bi proglasila kraljevinu i kada bi tražila međunarodnu konferenciju za garantovanje granica. Pritom prizna Kosovo, otvori granice i investira u Kosovo novac. Jer je kasno da traži sad, pošto je sve dala Kosovu, Vučić je potpisao sve Kosovo, znači i energetiku i ove, znači nema više tu šta da se traži, to je gotovo, ali bi mogla da zajedno sa Amerikancima i Rusima investira na Kosovo i digne standard tog stanovništva, jer ako bi se priznalo Kosovo de jure, ne de facto je priznato, ti si dao svu imovinu, to je de facto priznanje, ne ja tu šta, a de jure je običan papir, tako da imam u stvari predlog da mi de jure priznamo Kosovo, a de facto da nam oni vrate ugalj, da nam vrate Trepču, da nam vrate sve ovo de facto što imamo. Tako da u stvari ono glavno je već u suštini završeno i sad se samo traži mogućnost da se blokira bilo kakav problem sa narodom na ovom terenu da bi se konačno objavilo i de jure priznanje u toku, ne znam, sledeće godine. Zašto nisu potrebni ni Vučić ni Ana Brnabić? I nisu oni potrebni za de jure priznanje, to je potpisano, konvertirano i stoji. To vidite po svemu. U bezbednosti ima jedan što stoje. Ajde da vidim razvoj situacije. Znači, razvoj situacije potpuno potvrđuje da je to sve završeno. To je, što kaže ovaj Čerčil, kaže, politika je suviše važna stvar da bi se prepustilo narodu da to rešava. To se radi sve iza zatvorenih vrata. A naša opozicija je u stvari žalosni erzac, to je ono zamena. Znaš, nemam šećer, nego imam zaslađivače. E, oni su zamena u stvari za pravu opoziciju koju mi uopšte nemamo. A nemamo pravu opoziciju jer mi nemamo nikakvu ideološku ili političku platformu, neku filozofsko-političku u suštini, koju bi narod uopšte mogao da sledi. Recimo, sve ove opozicione stranke izbegavaju 100% spoljnu politiku. Nijedan, niko od njih, oni sve tralala, niko ne pominje spoljnu politiku koja je ključ u stvari za našu situaciju. Dobro, evo neki kažu da treba da odbacimo taj plan, to kažu ovi koji su na ovim desnim pozicijama, da se odbaci francusko-nemački plan, da se Srbija okrene istoku, da prekinemo pregovore o pristupanju Evropskoj uniji i tako dalje i tako dalje. Pa dobro, možemo i mi ovde to da kažemo, a kakav je efekt toga? Nikakav, oni nemaju organizaciju pravnu, vojnu i političku da sprovedu
tu svoju priču, a idealni su da to kažu, da onda na izvestan način legalizuju to što vlast kaže, jeste, ali ne možemo, bombardovat će nas, uništit će nas i tako da je. Tako da je to u stvari medijski dimna zavesa koju opozicija potpuno svesno i plaćeno, također oni su svi plaćeni direktno od države, to sprovodi da bi u stvari omogućila vlasti da izvrši tu izdaju do kraja. Mada ja mislim da je to sve već završeno. I ne da mislim, nego i znam. Znači, ne možete izdati nešto što je već izdano. Kao što ne možete ratovati s Kosovom ako se predate. Tako. Znači, ako vi razoružate policiju, pa ne možete ratovati. To za rat je potrebno dvoje, nije jedan ludak dovoljan za rat, mora dvoje, mora neko se brani. Ako se onaj drugi preda, onda nema rata. I to se dešava sa Srbima na Kosovu, oni se predaju jednostavno. Prema tome se, ali će biti neki konflikt napravljen, to sam siguran, zbog toga da se Srbija i formalno pritisne. Jer to, mi kaže, hoćemo u Evropsku uniju. A čekaj, čija je Evropska unija? To je sada pitanje. Ovi birokrati koji predstavljaju Evropsku uniju, oni nisu ubedljivi u stvari, niti oni imaju mehanizam da to što kažu sprovode. Oni to mogu da predlažu, pa onda ti predlozi idu na sto nekih komisija, a onda jedan neformalni krug koji stoji iza Evropskog parlamenta i svih tih institucija, oni u stvari vladaju Evropom. A taj neformalni krug je 100% za Rusiju. On uopšte nije za nezavisnost Evropske unije od Rusije. Pa tamo su resursi. Oni imaju tehnologiju, ovi imaju resurse. Kako oni mogu da budu za nezavisnost tehnologije od resursa? Pa onda šta će im tehnologija i kako da je koriste? Tako da to su neke očite nelogičnosti koje fantastično omogućavaju manipulaciju u stvari širokim slojevima naroda, a srpski sloj naroda je sve uži i uži od 100.000 ljudi je manje, pa za 50 godina nema Srba, pa nema ni tih problema. Pa nećemo biti većina na ovoj teritoriji. Dobro, ali vidimo da se iseljavaju iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine i tako dalje. Odlaze ljudi. Pa naravno. Tu će da dođu ovi migranti. Pa ko se doseljava? Ko se doseljava? Doseljavaju se oni koji imaju životnu silu, doseljavaju se varvari. Uvek su varvari, varvari su i Rimsku imperiju zauzeli, a ne Hrvatsku. Nema to, to je istorijski proces koji je neminovan i onda varvari preuzimaju delimično kulturu i onda oni ulaze u period civilizacije i dekadencije, onda nailaze oni veći varvari od njih i oni zauzimaju ponovo tu istu teritoriju i to je jedan, kako bih rekao, ciklični proces koji se ponavlja već hiljadama godina. I naravno da se može to kontrolisati u pojedinim periodima, a za to je potrebna viša svest koju ja u Srbiji ne vidim. Ja ne vidim trunke više svesti u svemu ovome što se događa, posebno se obraćam inteligenciji. Evo recimo imamo, na primjer, kaže, evo sad su se sakupili mi, to je tačno direktno simptom totalne srpske propasti, to je ova grupa mi, koja u stvari nije ništa drugo nego Preletačević Beli, ako se sećate onaj iz Mladenovca koji odvlači glasove. Onaj na konju što je bio. Pa onaj na konju koji je odvukao 17% glasova u stvari i na taj način omogućio izbore vlasti, da pobedi vlast, isto sada ovi rade, a ne može sad više, to ne bi prošlo za viklavanje, jer su ljudi osiromašili pa su se malo uozbiljili i sad slušaju ove kao intelektualce koji kao im nešto govore, međutim to je samo za odvlačenje glasova od nacionalnih struja, a nacionalne struje, rusko odelenje američke službe, to je Boško Obradović koji je bio ranije engleski agent pa su ga sada, pošto iz Čačka, Čačak je američki, ovo je bio tu i Velja Ilić i šta zna, i sad su ga prebacili malo jer šta da radi Amerika ovde, zato što ovde Rusija određuje politiku i onda je jednostavno prebačen na novu dužnost jer voli pare. Amerika plaća. Ovi drugi, recimo Rusi, ne, to dok dođeš do ruskih para, nego rade duhovnom indukcijom, sinhronizacijom i ubeđivanjem. I kad vide da si ti verski njihov, onda pare u redu, pare dolaze kasnije. A Amerikanci ne, tras pare, tras posao, oni su poslovni i tako je
Boško prešao na tu stranu. A ova, kako se zove, francuska obaveštajna služba, ova Milica Zavetnica, to se zna od ranije. Prima tome, gde su Srbi, pitanje? Tu pa dobro, imate Miloša Jovanovića, imate POKS. Pa vidi ovako, Miloš Jovanović je isto dobro, znamo, to znamo da je on Francus, ali on je to, treba znati, Francuska isto ima razna odelenja, ima američko odelenje, ima rusko, ima englesko, ima nemačko, ima razna su odelenja, i pa to je to, takozvano rusko odelenje, jeli, ove francuske slože. Zato je tamo ova Sandra Rašković-Ivić, jer i njen otac je bio francuska takođe služba u Krajini. Sredili su Krajinu, poslana bila za Kosovo, sređeno i Kosovo. Mislim, šta mi ovde radimo sa tim kadrovima koji su u stvari antisrpske, a prikazuju se kao nacionalni. Tako da nemamo mi ovde nikakve šanse, jer ja ne vidim. Da. Ne, prosto realno. Dobro, a POKS, oni su, eto, vi ste rekli, obnova kraljevine. Vidi ovako, POKS jeste engleski, to nije sporno, ali i Englezi su kraljevina, treba to imati u vidu. I drugo, šta je interesantno? Interesantno da jednu jedinu stranku koju je primio Bosan Hačenko, ruski ambasador, to je bio POKS. Vrlo ljubazno, svi sede tamo. Zašto? Zato što jeste engleski predlog Rusima da Srbija bude kraljevina. Jer u tom trenutku jasno je da Kosovo ne može pristati na srpskog kralja, pa je logično da onda mi odredimo i naše granice i unutrašnje uređenje da se uradi restitucija, čoveče. Pa ovde 2/3 Srbije traže privatnici, 140.000 je zahteva, 1800 velikih zahteva, to se ne sprovodi, zakon se ne sprovodi. Oni su doneli dva zakona o restituciji. Jedan za crkvu gde piše substitucija. Znači, crkva ako ne može nešto da vrati, oni im zamene pa im daju nešto drugo. A za ove ljude, privatnike, nema ništa. Zašto? Pa zato što je OZNA ovde još uvek na vlasti, što deca generala i ne znam ovih oznaša, tih nove generacije koje su upućene u vlast, oni su u stvari eksproprisali takozvanu društvenu imovinu iz doba socijalizma, i to su to je cela Knez Mihajlova i sve, to je masa, recimo, prostora poslovnih koji se izdaju po 5, 6, 7 hiljada evra, a izdaju se tim bivšim bezbednjacima i njihove deci, mislim, oni ne, odnosno oni izdaju za te par, mislim, znam konkretne slučaje. Hoću da kažem da je to sve jedna nepravda duboka i da je u stvari u interesu čak svetske zajednice da se ovde ipak sprovede taj zakon privatizacije. To su uradile sve zemlje, Bugarska, Rumunija, sve zemlje koje su takođe u NATO-u kao i Srbija. Jer Srbija je južno krilo NATO-a, to je potpisao Koča Popović 53. 83. produžena 50 godina. Pa dobro, NATO nije protiv privatne imovine, znači mora tu nešto da se vrati, ova pljačka prešla sve granice i totalno je suspendovan sudski sistem. Ovde ne radi sudski sistem uopšte, to jest radi interesno, a ne po zakonu, i to mora da se ipak promeni. I sad su ovi izbori upravo pokušaj da se napravi neka promena, jer su ovi ušli duboko u kriminal, jer ušli su u drogu, ušli svašta, mislim, to više nema. Tako da su počeli da se sudaraju sa svetskim službama, s interesima svetskih služba. Recimo, DEA, oni drže drogu, pa ne mogu sad naši da kradu pare od DEA. Razumem, ako se i bore s nekim drugim narkokartelom, ajde, ali onda moraju sa šefom da se dogovore o procentu. Međutim, naši hoće da ukradu, e, to ne može. I onda je zato Jovanjica, videli smo sve šta se tu dešava. Tako da, hoću da kažem da mi ulazimo u stvari u jedan period kada će NATO ovde uz punu rusku podršku da sprovodi zakonitost. Mi moramo, to mora da se desi. A idealno bi bilo da proglasimo kraljevinu, jer bi na taj način imali neki ugled u svetu, promenili bismo imidž Srbije, zbunili bi neprijatelje, ako ništa drugo, to je jako važno, i ako bismo priznali Kosovo, sačuvali bismo onda srpsko stanovništvo na Kosovu, a ako ne priznamo Kosovo, odseljavanje će biti sve veće i veće, pa oni tamo neodrživo za njih potpuno. Šta da rade deca koja završe školu, fakultet u Kosovskoj Mitrovici? Hoće da uče albanski, da se onda zapošljavaju
u Prištini ili će da 10 recimo inženjera ili ne znam pravnika sedi u Zvečanim, pa šta će toliko, mislim, ta teritorija i to stanovništvo uopšte nema zahtev za tim intelektualnim kadrom, prema tome to je, a to su mladi ljudi, ako mladi ljudi odu, šta će starci? To niko ne promišlja namerno, zašto? Pa zato što 1.000.000 evra ide na Kosovo dnevno. To kaže naš predsednik, mi čuvamo Kosovo. Aleksandre, koliko je kilo zlata na berzi? 58.000 evra. 58.000, sad pazi, 1.000.000 evra ide na Kosovo, 58.000 kilo zlata. Pa daj da pozlatimo sve, možemo i Grčku. Ne samo Kosovo. To je takva krađa da to ne zapamti. Svi koji su se bavili Kosovom, svi su milioneri. Od Čovića pa svi redom, sad Petković je došao na kraju, ali i on se valjda bori za neku paricu. Strašno. Dobro, vi ste pomenuli Jovana Raškovića, ko je zapravo, da li njegova uloga bila u stvari da spreči rat i da su ga zato uklonili? Jovan Raković prvo bio psihijatar koji je 2 godine posećivao Tuđmana u zatvoru i razgovarao s njim kao psihijatar, jel, tamo je vojska omogućila za koje je on radio za taj francuski deo vojne obaveštajne službe našega KOS-a. On je dobio zadatak da proglasi lažnu državu bez ikakvih međunarodnih pozicija ili bez međunarodnih odobrenja i na taj način da omogući pravno čišćenje Krajine od Srba. To je njegova uloga, je čisto antisrpska. I kad je on počeo da se buni nešto protiv Karadžića u politici krenulo, oni su njega likvidacija, popio kafu, embolija pluća, doviđenja. I to je tako. Pa ne možete, pazi, naši ljudi jako greše, ti ili si nezavistan, pa onda nisi ni finansijski, ni politički obavezan, ni obavešten, ni na koji način, to sam ja kao filozof, ili nisi nezavistan, pa onda ne možeš da pričaš makar šta, onda moraš da radiš u skladu sa mafijom koja te je plaćala, koja te je proglasila za akademika, za psihijatra, za ovog, za onog. Pa mislim, ali pazi, ljudi stvarno na Boga ne misle, jer isti taj od Sandre Raškovićević sin, koji je dobio po dedi ime Jovan, skače kroz prozor dok ona spava u drugoj sobi. Mislim, da li? I ona i dalje se bavi politikom. Ovdje je svet potpuno, ja mislim, Srbi su postali ludački amoralni. Možeš ti biti amoralan u nekom smislu da se ne mešaš ni u šta, ali ludački amoralan to je čovek koji se meša protiv viših kosmoloških interesa na svoj račun. To ona radi sad. Šta ona ima u bilo kakvoj stranci, čoveče, majka, sina koji su skloni se sa scene. Ali to naši nemaju trunke tog sozercovanja, tog samopoštovanja, tog samouvida. Nemaju to. Strašno. U to vreme smo imali više tih lidera. Ovde smo imali taj, kako kažu, povratak srpstvu koji su predvodili Vuk Drašković i Vojislav Šešelj. Njih dvojicu najviše volim. Vuka Draškovića, koji je dobio četvorosobni stan kao šef kabineta Mike Špiljaka, šefa tada sindikata, koji je u stvari bio tajkun koji je pljačkao pare od nafte, INE u Zagrebu. To je cirkus. I on je u stvari radio od početka za državnu bezbednost, Vuk Drašković, i kao takav je u stvari iskompromitovo kompletan četnički pokret, vrlo je bio ubedljiv, mora se priznati, sa bradom, sa tom jakom, Elan Vital, on je rusko odelenje francuske službe. Tu nema niko srpski, da, to kad pogledate za koga radi, onda vam je jasno kakav je njegov životni put, svi se razlozi onda otkrivaju, i to je to bilo, nije. A što se Šešelja tiče, on je cija, to se zna. Pazi, kad se raspadala ova srpska radikalna stranka, ona se raspala na dva dela, na engleski i na američki. Američki to je Šešelj, a engleski deo to su bili Toma Nikolić i Vučić, tim što je Vučić bio američko odelenje engleske službe, a Toma Nikolić rusko odelenje engleske službe. Nema tu Srba, to ću da kažem. To mi je teza glavna. Srba nigde tu nema. I onda sad se ponovo spajaju. Pa mislim, anglo-američka politika uvek zajedno išla. Nije to ni prava svađa bila, to je nešto drugo. I pazi, Šešelj je fantastično zaradio u Hagu. On je postao milioner. Zašto?
Pa zato što je on dobio, on se sam branio. Kad se sam braniš, primaš platu advokata od Haškog suda, koja je ogromna, a dnevno, mislim, a on se branio mesecima, svaki dan je govorio, i on je onda dnevno imao 10 ili 12 hiljada evra, dnevno, kad advokat učestvuje na suđenju, to je bila tarifa. Tako da je njemu suđenje super. A drugo, Teodor Meron, koji isto cija kao i Šešelj, dakle, šef suda, on je u toj nomenklaturi neophodnih ljudi za ciju da rade na Balkanu bio ispod Šešelja. A Šešelj je važniji kudi kamo nego Teodor Meron. Imaš takvih sudija, 10 u Americi, svaki može da zameni Teodora Merona, a zameni Šešelja. On je kontinuitet antisrpske politike, tu je i Milošević naivan ispod, a kamo li drugi. On je fenomenalan s te strane i evo ponovo jaše on sad i čak osnovo dinastiju, sad je sin šef. Mislim, šta se ovde radi? To je van mozga i pameti. Ali, s obzirom da srpski narod nestaje kao što su nestali Maja, Azteci, Feničani, stari Egipćani, mnogi narodi su nestali, pa onda red je da se zna baš šta se dešava, ništa drugo. Ja zato to pričam, jer ja sam dugo, kao pošto me zanima filozofija i bavim se filozofijom nauke, onda mene interesovalo još u Titovo vreme zašto su svi potezi koje radi komunistička partija u stvari antikomunistički, koji idu direktno na rušenje same partije i Jugoslavije, kao što je bio ustav iz 1974. koji je konfederalni ustav. I onda sam shvatio da je Tito znao da mora da rastavi Jugoslaviju, onda je pokušao da to uradi preko konfederacije da ne bi bilo rata. To je ustav iz 74. A tada je ovaj profesor Đurić, koji je otišao u zatvor zbog toga, kaže, oni rastavljaju Jugoslaviju. Srbi su glupi. Jer, pazi, Tito je u stvari branio Srbe do 99. godine. Zašto je branio? Pa zato što je on vodio svetsku politiku, pa Srbi nisu bili direktno u sudaru sa svetskom vladom. Što se desilo onda kad je došao Milošević, koji je bio snižene inteligencije, debilan, i koji je i agent, i koji je u stvari čitao u stvari doveo do 99. kad su Srbi videli da ne može. O tome se radi. Pa 1984. sve masonske organizacije svetske su dobile antisrpski nalog i bila je celu noć je bila i to ritualna sednica, masonski ritual, ali u Sarajevskoj većnici. 1984. Tad su donete sve te odluke i još uvek je to na snazi, jer Srbi i dalje ne shvataju u stvari svoju ulogu. O tome se radi. Stalno imamo lažnu politiku. Nemamo pravu politiku. Prava politika mora da se zasniva na dijagnozi stanja. Pa ne mogu da lečim nekog da ne znam od čega je bolestan. A mi smo bolesni od našeg sudara sa Rusima. Tu je to jedino. Znate ko to zna? Jedini, po mom mišljenju, koji govori istinu istorijsku, to je Srbija Global, to je Šargić i Igor. Onih dvojica su tačno pronašli direktno veze, u stvari, jer mi smo protiv Rusa uvek bili, još od Karađorđa. Mi hoćemo našu slobodu od Turaka, pa nećemo sad pod rusku krunu, mi hoćemo da budemo totalno nezavisni. Pa kako ruski car gleda na to? Kako gleda ruski generalitet? Kako gleda Lenin? Kaže Lenin, da bi se sprovela revolucija na Balkanu, mora srpskom narodu da se slomi kičma. Tim rečima. To je istorijska stvar. Pa kaže Stalin, 1940. Kaže, srpski narod je nosilac kulačkih tradicija na Balkanu. Znači, nosilac tradicija bogatih seljaka. A hrvatski narod je nosilac revolucionarnih tradicija. A nikada mi nismo imali u stvari srpsku komunističku partiju, ni to. A da li to neko zna? Da li ovi naši istoričari koji su do zla Boga pokvareni i plaćeni od pojedinih političkih opcija, tako da ne govore istinu? Ili prećutkuju ono što znaju? Po meni to je skandalozno. Oni bi trebali da izađu sa pravim činjenicama. Jedino ovi, što kažem, Srbija Global, oni nešto otkrivaju stvari. Pa mi sad imali smo seriju o Rankoviću, koja je pozitivna. Pa da li je to? I ništa! Je li neko rekao nešto? Je li Bjelogrlić rekao neku reč? Ne, on će sad da igra Rankovića, kao engleski agent isti Bjelogrlić. Igraće Ranković. Zašto? Jer je Ranković radio za Amerikanci. Tito, jer je Tito znao koga gde treba da stavi, Krcun je radio za Engleze, Kardelj je radio za Ruse, Bakarić je radio za Vatikan. To je bila podela.
Tito je razne te ljude, svoje komunističke vođe, povezivo sa određenim organizacijama u svetu, tim, da kažem, takozvane duboke države, i na taj način je to sve objedinjavao pod komunističkom partijom. I to je, na taj način se vodi politika. A šta mi radimo? Mi u BIU, prijatelju, primamo dečake koji se ošišaju do glavi i hoće 1.500 evra da voze brza kola i zato što su rođaci nekog iz BIE. To je 2-3 hiljade, polovina BIE je u stvari regrutacija potpuno bezazlenog kadra. Nema pojma uopšte šta se radi. To tako ne može. Mislim, može ako radimo protiv sebe, onda idealno. Onda utoliko pre. Tako da, u ovoj sadašnjoj situaciji jedino POKS, ako uspe da se dogovori sa Rusima, pošto, pazi, Matija Bećković sve se može njemu zameriti, ali dve stvari, talenat i inteligencija, ne može. Te su dve stvari koje ga apsolutno odlikuju. Što se tiče karaktera i to, i toga da je on vrlo često kompatibilan sa realnim uslovima, tako je on i počeo još u doba Rankovića, kad ga je UDBA regrutovala, on je u stvari krenuo sa prisluškivanjem, on je otvorio tu. I tako da ima velike zasluge još u Titovo vreme, ali je čovek koji jako dobro zna kako stvari stoje i nisu ga regrutovali u rusku vojsku, ko Kusturicu. Kusturicu zvao Šojgu, to mi je bilo smešno. Šojgu ga zvao nedelju dana pre upada u Ukrajinu, kaže, ti ćeš sad biti direktor vojnog pozorišta, da zabavlja trupe, zamisli, da bude Merlin Moro za ruske trupe. Što i Merlin Moro moralo u Vijetnam da ide da peva vojnicima. E, to je jedan naš umetnik. Drugi, taj naš umetnik je moja sestra dobila od Sretenski orden od Vučića i šta ja znam, e, nju je sad angažovo Zelenski da radi sa decom u Ukrajini i tako dalje, da im leči ratne neuroze i tada. Eto, to naši umetnici, to su dva naša najveća umetnika s ovog terena, i u stvari, ajde, ovaj je došao Nemanja, on je u stvari, on je Turčin, baš iz Anadolije, jedna bakica mu je Romkinja, i zato on to tu liniju ganja, a kako se zove MI6, kad je bio u Barandovu, pošto njegov otac radio za bezbednost u Sarajevu, on je bio onaj ministar za kulturu sarajevske vlade, a onda su njega regrutovali u Barandovu, i onda je kao takav čin je došao Kusturica u Sarajevu, on je odmah napravio bife Titanik, odmah su ga digli, znaš, kao kontra Tita, zaviklava Tita. To je bilo 81. 2. 3. On je odmah krenuo i posle toga je dobio nagradu za Doli Beli. Tako da je njega služba od početka držala Engleska ovde. Naša Engleska i Engleska naša, kako god. I držali su ga i dizali među, i zato je dobio dve zlatne palme, jer je on učestvovao u stvari u psihološkom ratu protiv Srba na taj način što nas je rasno prikazivao kao Rome. Zlatni zubi, Batu Todorovića premaže i malinom, on je odjednom crnac i tako da, mislim, cirkus, šta je on radio, i dobio je, naravno, u vreme najvećih sankcija protiv Srbije. Kad nisi smeo sve da pomeneš od Srba u svetu, svakom dnevniku po 10 puta dnevno je bilo nešto protiv Srba. Čak su dobijali, to znam iz Monda i Figaro Literer, oni su čak dobili, ako pominju Srbe, koje reči treba da koriste, genocid, ovo ono, to se znalo, silovanje, ima tačno, i on je dobio dve zlatne palme, ba šta to govori, mislim, šta to govori, za koga, hoću da kažem, e, i onda su ga Rusi su ga spustili, sada jer su ga regrutovali javno. Kao što je moja sestra, ona je izjavila braneći kao Ukrajinu, izjavila da je Putin u stvari novi Hitler. Direktno ima na internetu to. E, naravno, Zelenski angažuje. Pazi, Zelenski koji je Jevrejin, a brani naciste. To se nigde ništa, to kao u ludnici se sve dešava. A za moju sestru misle da je Jevrejka zbog Abramović. Ali to možemo biti i Palestinci, jer od Abrahama idu od dve žene, idu dva naroda, idu jedni i drugi. Ma mislim, znate šta, cela svetska pozornica je jedna teška komedija. I ko to ne shvati i vidi da iza toga postoje ozbiljni igrači s kojima ima dogovora, on ne može da pomogne Srbiji, ama baš ni malo, pa ni sebi. Jer na kraju, iako si ti umetnik, ovo ono,
on ti da neku ulogu potpuno bez veze, gde te spusti u stvari na vojnu regrutaciju. Ispadaš da si vojni regrut. Govorim o Kusturici i o moje sestri, jedne i druge. Da, ali kada je bila ovde, Marina Abramović je imala ovde svoju, svoj performans i to je država naša pokrila, finansirala, bila je ta njena tamo izložba. Tako je. E sad, postavlja se pitanje zašto? Pa zato, ko je napravio, da kažem, ko stoji iza nje od početka, još iz doba Holandije i doba kad je ovaj Ulaj, kad su oni zajedno radili, pokojni Ulaj, on je umro, stoji engleska obaveštajna služba. Pa to je ta, a tome se, jer ona je ovde krenula u SKC-u, to je bila ruska instalacija preko, to je vatikansko odelenje Ruske, to je bio Jakov Blažević, isto kao Tuđman, oni su bili isto odelenje koje je bio tužilac na Stepinčevom suđenju, pa čerka Dunja je bila direktor studentskog kulturnog centra kad je cela ova, da kažem, umetnost krenula konceptualna, to je bio taj projekat i sad kako se ko snašao, ali onda je Marina otišla u Holandiju i tu je radila sa Ulejem, Ulej koji je bio engleski agent, on potiče iz Nemačke, naravno, ali Ulaj mi je pričao divnu stvar, kaže, njegov otac je bio na Staljingradu i tamo je bio teško ranjen, srećom nije dočekao onaj kraj, nego su ga ranije vratili u kolicima, je došao, inače oni su iz Solingena, živeli su u Solingenu, imali su tamo i malu fabriku Escajga, baš, tamo svi proizvode Escajg u Solingenu i kaže, prva engleska i američka bomba koja je pala na njihovu fabriku i kaže, od tada više sve se to završilo i on je uzeo malog sina i rekao, slušaj, negde kad imao 3-4 godine, Ulej je 42. godišnje, kaže, slušaj, molim te jednu stvar, kad dođe momena da te regrutuju u vojsku, beži i nemoj ići u vojsku. I tako on pobegao u Holandiju i tu se sreo sa Marinom. A Ulejeva majka, to mi je on pričao, nju su silovali Rusi kad su osvojili Nemačku. Oni su, to pola u stvari Nemačke sadašnje populacije ima ruske krvi. Ali nije samo ruske, nego i čečenske, ove i one tatarske, jeli, svašta je tu bilo. Nije tu bilo, nisu samo Rusi bili u toj vojsci. To sve kažem zato što u stvari mi ovde nismo se uopšte suočili sa istinom, ni o sebi, ni o svom narodu, niti identitet Srba jasan. Pa kakvi smo mi hrišćani, šta smo mi bili pre 13. veka, divljaci, ono, sa toljagama šetali ili šta mislim. Da vidimo mi da li postoji neki egzistencijalni kontinuitet srpskog naroda od ranije. To zaista francuska obaveštajna služba gura tu tezu, međutim, ona je vrlo osnovana, jer jeste ova Olga Luković, Pjanović, Deretić, to je sve Franc, to je sve Sorbona. Međutim, zaista, ako odete u Lepenski vir, 180 kostura, pogledate i druge, kod Zaječara ima pećina iz paleolita, iz starog kamenog doba, ima ih po Srbiji. Pa gde je taj narod? On se mešao, ali u stvari taj dominantni gen je ostao isti. I mi u stvari smo zapravo prastanovnici Balkana. I to ne samo Srbi koje mi zovemo Srbe, nego i svi ovi okolo narodi, ceo Balkan u stvari potiče od jedne grane naroda. I to je to što mi moramo da shvatimo, e onda se menja svest. Onda mi nismo primili hrišćanstvo, pa sad umesto da držimo Srbina Teslu, koji je novi osnivač u stvari religioznog oblika naučne duhovnosti za svetsku civilizaciju, mi držimo otpadnog jevrejna Isusa Hrista koga su prikucali tamo, raspeli u Jerusalimu. Pa šta će nam to? Strašno govorim, a zar nije tako? Dva patrijarha imam u familiji, imam pravo ovo da kažem. Jednog zvaničnog Varnavu i drugog nezvaničnog Abramovića Antonija, ovo po ocu, koji je osnovao Crnogorsku crkvu. Ja tražim, čekaj, Tesla je taj, on pravi između Vinčansko-Lepenske prirodne matrice i njegove takođe prirodne rezonantne tehnologije modernog doba, on pravi bypass, ovo sve drugo nestaje. Znači, mi imamo u stvari našeg novog Isusa Hrista za ovu sadašnju tehničku i tehnološku civilizaciju. Međutim, nemamo ni elektroinženjera u muzeju. U muzeju od 9 zaposlenih, 50. put ovo kaže.
A znate šta sad danas dobijem vest? Dobijem vest da Tamara Vučić, žena Vučića, organizuje za državne pare u Parizu modnu reviju Tesla. Pa, prijatelju, ja nemam, no comment, mislim, no comment. Jesmo napravili Teslin institut? Nismo. Jesmo li njegov arhiv sredili da ga učinimo dostupnim svetu? Nismo. Jesmo li napravili WC u muzeju da ljudi ne moraju da trče u pizzeriju preko puta? 150.000 ljudi dolazi godišnje? Nismo. Mogu li da popiju kafu? Ne mogu. Ako pada kiša, stoje na stepeništu i čekaju da može da uđe po 50 ljudi samo u muzej. To sve ne ove, ali modnu reviju, to ima para, brate. Strašno. Za svašta smo mi davali novac, evo sad se grade stadioni širom Srbije, a opet pa fudbal nam nije baš neka jača strana. Pa zato što su to privatni dilovi na račun državnog budžeta. Jer kako se krade? Samo tako što vi imate projekat, pa onda na osnovu tog projekta uzmete određeni, uzimate strance da rade, a sa strancima je dogovor da se jedan deo novca privatizuje, to jest uzima se, daje se onima koji ugovaraju projekt, a to su naši državni ljudi, agencije vlade, pa ima preko 100 agencija koje troše budžet vlade na nama nepoznat način, potpuno nedostupan način, i onda fingiraju knjigovodstvo, znači budžet ne dolazi do naroda, sem u slučaju kad se deli po 10.000 omladincima, po 20.000 penzionerima pred glasanje, eto tako. To je strašno, to ko ono sultan kad je nekada sultani na Bosforu, pa onda prave velike gozbe, a ovi siromašni čekaju da kad se završi gozba, ovi bacaju hranu i onda da jedu, jeli, sa gospodskih trpeza. Eto, u toj fazi sada svog ekonomskog položaja je srpski narod, a što se ruskog naroda tiče, to je jedan narod koji ima rukovodstvo koje ide na osvajanje sveta. To mi je sada potpuno jasno. Nakon što je Hamas napao Izrael na Putinov rođendan. Oni kažu, to je bio isti onaj rat, ovo nam pustiti rat, Putinov rođendan je tu važan, jer tog trenutka je defokusirana medijska pažnja sa Ukrajine, na Gazu, tamo sad možda radi šta hoćeš, Zelenski više ne dobija ni oružje, ništa. Može sad moja sestra tamo s decom da radi, sve je okej. Gotova je Ukrajina, pa da. A sad u toj konstelaciji snaga imamo ipak neke ljude koji onako odskaču, pa daju neke izjave koje možda nisu očekivane. Evo Elon Musk prvi koji govori da Rusija treba da dobije te oblasti i tako dalje i tako dalje. Pa vidi, Elon Musk je ruski državni projekat, on je čovek GRU, to je ta teozofska struja iz Južne Afrike. Gde je Južna Afrika? Pa u BRICS-u. Znači, to je ta veza. To je bilo vrlo iznenađujuće. Su svi mislili da su Englezi, Barclays banka, ne znam, Holandžani, Buri, da oni vladaju Južnom Afrikom dijamantima, znam, a kakvi? Vlada ruska aristokratija. To se pokazalo pristupom Južne Afrike. A pazi šta su... Na osnovu toga što Rusi vladaju vojnom ezoterijom američke vojske, oni su uspeli da nagovore ili navuku Ameriku na niz pogrešnih poteza protiv muslimanskog sveta. Napad na Irak, potpuno besmislen, s tim što se i lagalo o nekakvom oružju masovnog uništenja. Pa na Libiju, pa na Afganistan, pa to je... Siriju. E sad, šta je rezultat? Cela milijarda islama ide prema istoku. A šta drugo? Pa ko je ušao u BRICS? Ušli su Suniti, Saudi Arabija, za prepašćenje. Oni su tradicionalno bili s Amerikom do juče. Zatim Šiiti, Iran, Turska, sekularni islam, lagano i oni... Ali je ušao Egipat. Pa Egipat. Etiopija. Pa da. Pa šta je ostalo? Šta je ostalo? Još da uđe Kalifornija, pa kraj priče. Onda smo svi u BRICS-u. Mislim, to je... To je neverovatno, jer oni u stvari idu na osvajanje sveta još, to je, zašto je Lenjinova mumija na Crvenom trgu? Pa zato što je to bila ideja. Carski imperializam je završen, carski imperializam je došao do pola Poljske, ono nije moglo, ne znam, dalje da radi, a onda dolazi komunistički imperializam koji je svetski, jer se radi o svetskoj revoluciji. Svuda ima radnika, svi radnici žele
da budu kapitalisti, idemo na tu ljudsku osobinu i dobijemo svetsku radničku klasu. Sad, naravno, kad se promenila tehnologija, sad nam više nije bitna toliko radnička klasa, koliko nam je bitna inteligencija koja se bavi u stvari ovim što zovemo pogrešno veštačka inteligencija. Radi se o automatskim ekspertskim sistemima, u stvari, jer veštačka inteligencija u suštini ne postoji. Jer ako ja dam algoritam robotu, bez obzira na neograničenu memoriju koju on može da koristi, on ima logiku kojom sintetiše podatke koja je takva da ne može da vrši naučna otkrića, originalna naučna dela, niti ima autonomnu svest. Znači, nema inteligenciju. Nema ono što zovemo u punom smislu reči inteligencije, što je Jean Piaget, psiholog koji se bavio ceo život inteligencijom, nazvao nečim što je urođeno. Znači, nešto što je nauci još uvek nepoznato, ne može da se definiše. Ali je zgodan naziv, veštačka inteligencija. Zna robot kako da otvori i zatvori vrata, pa to je automatska radnja koja nama deluje kao inteligentna radnja. Pa dobro. Ali u suštini, kad se bolje razmisli, roboti nisu nikakva opasnost. Opasnost su uvek ljudi. Dobar čovek pravi dobrog robota, loš čovek pravi lošeg robota. Pa gde su jadni roboti, tu problem? Mi smo problem. Da. U sedište Microsofta čini mi se da tamo onim nekim najvažnijim pozicijama da su zamenjene sekretarice ove klasične, robotima. Znači, nema mobinga više, nema seksualnog uznemiravanja. Ali ima laganja. Kaže, već je naučio taj neki tamo iz tog borda tu svoju sekretaricu robota da laže, na primjer, da će ovaj da dođe, ne znam, za 10 minuta ili tako nešto. Pa da. Pa da, programirao je da ga brani, jeli, od ovih nepoželjnih posetilaca. Sjajno. Pa da vam kažem, ja mislim da teslijanska civilizacija, to kako je Tesla zamislio, a kako se to razvija, očigledno, tačno po njegovim zamislima i idejama, i objavljeno 900. svetski sistem, ljudi nek pročitaju problem povećanja ljudske energije, nek pročitaju kako kosmičke sile oblikuju ljudske sudbine, te osnovne tesline futurističke članke koje mi vidimo da je ostvareno jako mnogo od toga. Praktično ovaj članak svetski sistem u 12 tačaka sve ostvara. To je ova naša informatička civilizacija koju danas živimo, čak uključujući njegov članak ratovaće mašine umesto ljudi, evo, dronovi rade na sve strane, ovi sede za kompjuterima i ruše raketama dronove, znači mašina na mašinu. I to je čak ostvareno. Jako mnogo stvari koje on rekao danas je već realizovano. To sve kažem zbog sledeće faze civilizacije u kojoj mi treba da sintetišemo materiju svetlosti, elektron, proton, neutron, to već može, očigledno, fotoni, blizanci, kad pređete određenu količinu energije, fotoni formiraju elektron, a dalje sve ide samo. Dakle, mi možemo da sintetišemo ono što nam treba iz svetlosti i da prenesemo rad za egzistenciju, za održanje nas kao ljudi živih u egzistenciji, da prenesemo na robote. Tog trenutka nama niti treba novac, niti su potrebni Jevreji kao finansijeri duboke države i oni koji kredite ulažu u rat pa posle u obnovu i tako cirkuliše novac. Kaže sad, rebuilding Irak, kao ponovo gradimo Irak, pa što si ga prerušio? Mislim, da bi samo obrt kapitala funkcioniše obrt kapitala i da bi držao kakvu kontrolu. Međutim, u ovoj novoj teslijanskoj civilizaciji, da kažem, potreba za tom vrstom jevrejske pameti otpada. Ne treba nam nikakve banke, finansijeri, ništa od toga. Nama trebaju ljudi koji se bave ne samo naučnim otkrićima, nego i unošenjem moralnih pravila u upotrebu naučnih otkrića. Nije stvar šta pronađem, nego kako koristim ja to. To mora da se, to na čemu je Tesla insistirao, a što su imali kao veliki svoj moralni problem i Oppenheimer i svi ovi Fermi, šta znam, svi ovi koji su radili Teller na atomskoj bombi. Jer su shvatili da su ubice. U redu, čekaj, pa šta ja pravim? Pravim oružje. Pa oružje, zašto? Pa da se koristi. A kako se koristi oružje? Zna se, likvidacija ljudi. Prema tome mora da se u jednoj naučnoj duhovnosti, spoj nauke i duhovnosti, unese taj etički moment
koji odgovara čoveku, odnosno harmonizaciji ljudske vrste sa okruženjem, a ne to da sad mi međusobno se uništavamo i čak da težimo da vladamo nad prirodom, što je posebna ludost, jer je to nemoguće, pošto je kosmos beskonačan, a naši resursi, kakvi god da su veliki, su uvek konačni. I prema tome susret beskonačnog i konačnog zna se ishod. Nećemo pobediti. To ne može tako. Mi moramo znači da shvatamo kosmičke zakone i da ih koristimo na povoljan način za naš sistem i u skladu sa okruženjem, sa galaktičkim, što kažu, poljima i sa našim sunčevim sistemom i sa geofizičkim sistemom Zemlje. To da radimo. A nauka ne ide u tom pravcu zato što je duhovnost odvojena od nauke. Pa je duhovnost pripala nesretnim crkvama i religijama koje u stvari proizvode verske ratove. Ja dozvolite, evo sad u ovom trenutku su dva verska rata, čak i tri ako računamo i Jemen. Imamo verski rat u Ukrajini, imamo verski rat u Gazi. Znači, 5000 godina od Sumera mi ništa napredovali nismo i dalje su verski ratovi. Mislim, pa gde se to gde se to knjiži u pamet? To je jedna teška devijacija ljudskog roda koji je u suštini sada u mogućnosti da se tehnološki samouništi. Ranije one ranije civilizacije nisu imale takvu moć. Naša, dakle, ima. Mi imamo spoj, dakle, prevelike moći i totalne nesvesti i neznanja. Nek nam je Bog u pomoći. To je ideja svetske vlade. Znači, svetska vlada, to je ono što je strašno. Se to vidi po Drugom svetskom ratu. Ne vodi računa o žrtvama, to ih uopšte ne zanima, nego da li je cilj postignut ili nije postignut. A šta je cilj? Da sve ove tri religije, to znači islam i crkva Hristova i crkva Bogorodičina i zid plača i Solomonov hram i obe džame, Al-Aqsa je onaj al, druga džame, da to sve ši, jer oni su džamije sazidali na mestu na kom treba da se ponovo zida Solomonov hram. I sad šta? Kad dođe bomba, nema tu više niko, to samo ogradi područje, religije su onda istorijski i na svaki drugi način doživele šta? Pa Sodomu i Gomoru. Zašto? Pa zato što su religije degenerisane u političko-finansijske ustanove i crkve, a ne, to nisu u stvari pravi vernici. Pravi vernici šire ljubav, ma koje da su vere? Pa gde mi vidimo tu ljubav između Palestinaca i Izraelaca? Da vam posao. Znači, sve tri religije idu u muzej, idu u istoriju i ujedinjeno čovečanstvo, naučna duhovnost. To zna Elon Musk, pa to je ideja u stvari ruske vojske, odnosno teozofa, koji su ezoterijski centar ruske masonerije, koja je zapravo ezoterijski centar GRU-a, odnosno ruske vojne obaveštene službe, koja to sve i radi i koja ovo sa Putinom i crkvom odgovara, znaš u kom smislu? I postoji crkveni ruski imperializam, ali on je ograničen. On ne može da ide nego dokle je Ruska pravoslavna crkva, dotle je Rusija. Pa to ne može, mada su izgradili pravoslavnu crkvu i na Antarktiku ima i tamo, ali opet je to ograničeno. Ne znam sad pingvini ovi da će da priznaju. Pravoslavni će da se pobune, traže neku slobodu. Oni imaju frakove, to otmene ptice. I sa šta? Ovi, u stvari, da bi prevazišli ograničenje crkvenog imperializma koje je ustanovila Ruska pravoslavna crkva, oni su izveli oktobarsku revoluciju koja je sad transgranična, transnacionalna, svuda ima radnika koji treba da se oslobode od eksploatacije i oni su, u stvari, krenuli u svetsku osvajanje sveta, u svetsku dominaciju, u fazu svetske dominacije. I sada ova ojačana crkva koja jeste sredila privredu i tako dalje i koheziju ruskog naroda, i to je neka nepravda, jer su mnogo popova ubili u revoluciji, jedno 40.000 i više, ako ne, i rušili su crkve, i okej, sad, ali to su sve muzejske ustanove u stvari, sve to mogu da budu i divni muzeji religije, kako su imali komunisti, oni su, pa su čak Serafima Sarovskog prebacili u muzej religije pa ga vratili kad je došla transformacija. Znači, sada, u stvari, ruska vojska je protiv ovog rata u Ukrajini. O tome je reč. Oni nisu uopšte za rat u Ukrajini, jer zašto? Zato što to je dugin.
Pa ko je njegovu čerku sredio? Kakvi Ukrajinci jurili njegovu čerku? Mislim, vam pamet, šta će im tuživo? Ne to, nego ova druga struja koja je za svetsku dominaciju, a ne za dominaciju pravoslavne crkve, pa dokle je pravoslavna crkva, dotle je Rusija. Drugo nas ništa ne zanima. A ti, znači, ograničavaš nas koji idemo na svetsku vlast. Znači, i ideju ruske masonerije, koja je, naravno, interkontinentalna, znači, planetarna, i posebno ideju teozofa, koji su svetsku masoneriju u poslednjih 20-30 godina pretvorili u operativni sistem teozofskih društva. To je Elon Musk. Elon Musk je njihov teozof iz Južne Afrike. E, Bill Gates, otkako je Riši Sunak došao, Bill Gates, šic, ništa. Jer to je bila engleska. To je poslednja akcija u stvari engleske, druidske, te ezoterije koja drži i MI6 i MI5, pogotovo to još se bave unutrašnjim poslima engleskog. Oni su pokušali da daju svoju ideju razvoja čovečanstva koja bi odgovarala eliti. Pa su mislili sa tom kao zlatna milijarda. Mislili su da će, ako potkupe svetske elitne krugove, da će oni da ih podrže i da će uspeti da sprovedu tu akciju koju je predlagao Bill Gates. Međutim, ništa od toga nije bilo i njihova akcija je završena u stvari neuspehom pandemije koja je prekinuta ukrajinskim ratom. Duh! Koja je počela teozofski krug ruske vojske, ali sa idejom ne da se pokori Ukrajini i ne znam šta, nego da se stavi pod kontrolu ruska vojska, stavi pod kontrolu rusku crkvu. Ideologiju ruske crkve, koja je potpuno, da kažem, nacionalna i u izvesnom smislu vrlo ograničena, plitkoumna. A pogledajte šta priča Dugin. Pazi, on lagano izlazi iz faze sa realnošću, a počne da priča čiste ludosti. E, to tako sve ne može, i onda kad budu smenili Putina, doći će čovek vojske koji će biti najprihvatljiviji na svetu za sve ljude, koji će samo o dobroti da priča i samo dobre stvari da radi, jer ovo, oni su pustili pogrešnu akciju. Pazi, Ivašov, Leonid Ivašov, koji je šef generalštaba ruske vojske, pa onda posle toga šta? Posle toga je bio predsednik udruženja ruskih vojnih veterana, to su oni najveći fanatici, ludaci, vojni veterani, penzionisani pukovnici koji hoće da se vrate u život. E, on je tražio ostavku Putina. Pa to je kraj te priče. Ok, izvolite, radite, kompromitujte se, ubijajte i Ruse i Ukrajince potpuno bez veze. Jer pazi, sam Putin, to sam juče čuo, juče čujemo ovako, Putin je rekao da je užasna bila korupcija u Ukrajini, stravična korupcija, neverovatna, da si mogao sudiju Ustavnog suda, tačno se znala tarifa za sudiju Višeg suda. A dobro, okej, ako je to tačno, pa šta ćete onda raditi? Što nisi potkupio tih 10 sudija, pa uzeo Ukrajinu, jeftinije je od rata, a i mnogo efikasnije, a da ne govorimo o propagandi. Dakle, u stvari Putin, on je ova KGB crkvena struja. O tome, i oni se sada maksimalno kompromituju u svetskim razmerama. U Rusiji, znaš kako se u Rusiji menja vlast? Ko što je pao komunizam. Jedan dan samo dođe šef, proguraju oni šefa, on izađe napred, Gorbačov ima nacrtanu Ameriku na glavi, onu istetoviranu, i kaže, slušajte, kaže, nema komunizma, ne možemo tako, moramo da vratimo svoj onu stari sjaj, našu tradiciju, ljudima da omogućimo da rade. I svi Rusi kao tečni kristal kažu, jest, isto tako će skloniti Putina, doće novi čovjek, promenit će se politika u roku od 24 sata, i to je sad vrlo blizu. Vrlo blizu je taj, jer je ovo rat u Ukrajini praktično završen, nema tu šta više. A dovoljno je ljudi poginulo da postoji onaj interni argument u Kremlju kako se stvari rešavaju. To je Puškin. Puškin je napisao Borisa Godunova, pa dajte Borisa Godunova da izvedemo u Narodnom pozorištu pa da vidimo šta će biti sa Borisom Godunovim trenutno, jel'i? Koji radi trenutno u kremaljskoj aparaturi. To su stvari koje mi ovde uopšte ne pratimo, ne razumemo, niti, da kažem, Srbi imaju institut za Ruse, za Ameriku, za Engleze, za Izraelce. Mi nemamo uopšte te stručne službe, i tako da naši političari
a i ne trebaju nam te stručne službe, jer naši, u stvari, političari ne rade za naš interes, nego pokušavaju da izbegavaju maksimalno naređenja i izvrću naređenja kojim stranci šalju. I to radi siroma Vučić. On, ako Amerika kaže desno, on malo pokuša, krene desno, pa oni okrenu glavu, on krene levo i tako cik-cak, cik-cak. I čak ga zbog toga počinju neki da hvale i da razume. Kaže, pa on u stvari pokušava da spase mir. Međutim, mir se tako ne spasava, nego se tako rastavlja država na sastavne delove. On u stvari gubi državu. Eto, to je nešto što on neprestano radi i nikakvom vojskom on ne komanduje, komanduje NATO. On je zgranut bio kad je došao posle onog govora, su rekli istorijski govor, on dolazi ovde i saznaje da u Banjskoj tamo neka gomila njegovih do duše bliskih saradnika i prijatelja prešla granicu, kako su prešli, šta rade. Tako da je ovo na kraju, ali nama će sada i formalno doći stranci na upravu. Do sad su oni bili relativno skriveni. Vojska, recimo, jesu da američki general na četvrtom spratu generalštaba, drže se sednice generalštaba na engleskom jeziku često, sve to tačno, a uzgred budi rečeno, u opoziciji imamo isto jednog američkog generala Ponoša. Pazi, imaš Mojsilovića jednog na vlasti, či nema izlaza. To što je rekao Čerčil, to moram da ga citiram, kaže sledeće, ako je, kaže, loša pozicija, loša vlast u jednom narodu, to je, kaže, za taj narod vrlo opasno, vrlo, kaže, nezgodno, ali ako je loša i vlast i opozicija, onda je to tragedija, onda nema izlaza. To je naša sada situacija. Hvala mnogo, profesore. Hvala vama, dragi prijatelju, hvala. U pobedu, idemo u pobedu teslijanske svetske civilizacije. Hvala i vama, poštovani gledalci, vi ste gledali intervju produkcije Balkan Info, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.